Gospodine Tošiću, večeras jedno prijatno slavlje FK Tanas Korajić. Ostvaren je dobar rezultat, 6. mesto ako se ne varam, je li tako? Ste. Evo, šta tim povodom vi možete reći, verujem da ste zadovoljni. Pa jesam, zadovoljan sam ovim rezultatom. Da kažem, moglo je bolje, ali prva sezona u zoni Jug, veliki izazov za tim, za Tanas Korajić, za sve nas, mene kao trenera, za igrače, za upravu, veliki izazov. Mislim da smo ispunili očekivanja, mislim da su igrači dali sve od sebe da se predstavaju u što boljem svetlu. Imali smo tu problema sa igračima koji rade neredovno dolazak na trening, ali su sve to izdržali i maksimalno se posvetili kad su imali slobodno vreme da dolaze na treninge. I to je donelo jedan određeni rezultat koji, ja mislim, zadovoljava i upravu, a i mene kao trener. Ja sam dao sve od sebe da radim sa momcima, oni su sve to usvajali i mislim da smo na kraju dobro plasirani. Ovde, koliko mogu da vidim i koliko poznajem rad u mesnoj zajednici, provejava jedan duh zajedništva. Možete imati dobre fudbalere, ali ako nema one dobre atmosfere u klubu, često izostaju rezultati. Da li to znači da je kod vas jedna dobra, zdrava atmosfera? Jest, ja sam, da se vratim na terenu, je tako bilo od početka prve utakmice, znali smo šta hoćemo, znali smo, ono što kažu svi za jednog, jedan za sve, znali smo ko treba da igra, ko treba da vodi utakmicu, ko je kapiten, ko je glavni na terenu. Sve se to znalo, bez toga nema uspeha. Znalo se šta radi uprava i tako da, ja mislim, kad smo slavili na kraju jesenje sezone ovde na istom mestu, da je cela sala odisala jednim, kako da se izrazim, zajedništvom, svi smo bili jedno, video se jedan duh koji pokazuje da smo svi zajedno, nije euforija, neka, odavno nisam video, nisam doživao u nekom klubu, tako da i rezultat nije mogao da izostane. Dugo ste u fudbalu, u fudbalskim vodama i odlično poznate prilike i svakako da ćete podeliti moje mišljenje. Relativno je lako napraviti tim, ali klub to već zahteva mnogo posla. Da li je Tanas Korajić na putu da odneguje jedan dobar i zdrav klub? Šta o ovom klubu ja mogu da kažem, sad trenutno fali? Infrastruktura. To je glavni cilj uprave ove godine, da omogući klubu da ima osnovne uslove za rad, da ima svlačionica, da ima mesta za čak i za rad sa decom, sa petlićima, pionirima, i mislim da oni rade na tome i ja, znajući njih, znajući kako su, kako dišu, mislim da će to i ostvariti. To je potrebno, potrebne su svlačionice i ja još moram da se vratim na jednu, dugo sam, rekli ste malo pre, u fudbalu. Toliko zajedništva, toliko zna se iz uprave ko šta radi. Ima njih 10-ak, 15, ja sam sve upoznao, to su moji drugari, sa njima sam igrao i fudbal i sve onako, sa nekima si i poznajem, nisu sportisti, ali svako ima zadatak u klubu i ja sam to, znači, funkcionišu kao jedan veliki klub. Jedino što nema infrastruktura, to su, kažem, svlačionice, ostao onaj mali teren tamo, sad se zaliva svakog dana kad je bilo toplo vreme, sad ne treba, ali je u odličnom stanju, predsednik ide da kosi teren stalno, kapiten dolazi iz Poljske Ržane da kosi teren, sekretar kluba obeležava i predsednik, i tu nema, znači, još kažem, članovi uprave za koji se i ne vide ovde, dođu na teren i gledaju, oni mnogo doprinose za sve ovo što smo uradili za klub. I na kraju da vas pitam, da li su vaše ambicije plasman u viši rang? Jesu, ambicije jesu, ja sam razgovarao sa predsednikom, razgovarao sam i sa predsednikom Skupštine Milanom Popovićem, sa predsednikom kluba Milanom Rančićem. Ozbiljne igrače nameravamo da dovedemo, sa ozbiljnim igračima pričaju.
stavit će nam veliki zadatak ako dođu i meni kao treneru i njima kao upravi, naravno i igračima, da svi zajedno stanemo iza kluba i svi zajedno od prvog dana priprema radimo na tome da Tanasko Radić postigne što bolji rezultat i da, nadam se, uđemo i u veći viši rang.